Otkriveni bizarni detalji njihovog odnosa. Evo zašto je Anina ćerka istetovirala Zvezdana. On voli mlade devojke. Žena koja se predstavila kao Zvezdanova tetka Dragana iznela je šokantne tvrdnje o odnosu Slavnića i ćerke njegove nevenčane supruge Ani Ćurčić. Podsjećamo, Ana je Zvezdana napala nedavno u zadruzi tokom svađe koju su imali, pa je pokušavala da ga natjera da prizna šta je radio s njenom ćerkom. Reci, Zvezdane, sad ako smeš zbog čega je moja ćerka istetovirala tvoje ime. Jel smeš da priznaš? Ako ne smeš, mogu ja da pričam bez problema. Ne plašim te se, ali znam da, kada bih progovorila o tome, ti bi momentalno izašao iz realitija. Pobegao bi udarajući se petama u due od besa i straha. To ću i da uradim jednom, samo me povuci za jezik. Mnogo ima detalja o tome, nacija bi se šokirala i zgrozila, ali imam toliko poštovanja i ljubavi prema svojoj deci da mi ne pada na pamet da njih izlažem bilo kakvom stresu zbog tvojih afera, nenormalnog ponašanja i nasilja. Nismo završili, treba da me se paziš i ti i ova tvoja balavica, urlala je tada Ana, a Slavnić je čutao. Anina ćerka istetovirala Zvezdana na ruci. Isplivali detalji njihovog odnosa, Slavnićeva tetka potvrdila sve. Žena koja se predstavila kao Zvezdanova tetka Dragana iznela je detalje o životu Slavnića i njegove nevenčane supruge Ani Ćurčić. Ona tvrdi da je čak i Anina ćerka istetovirala svog očuha na ruci, što su i učesnici u realitiju potvrdili da je tačno. To je malo nejasno i nelogično da devojka koja ima 22 godine napravi tetovažu posvećenu očuhu. Ana stalno govori kako je ona svoju decu vaspitala, kako je mogla da joj dozvoli da stavi tetovažu očuha. Reci, Zvezdane, sad ako smeš zbog čega je moja ćerka istetovirala tvoje ime. Jel smeš da priznaš? Ako ne smeš, mogu ja da pričam o tim detaljima bez problema. Ne plašim te se, ali znam da, kada bih progovorila o tome, ti bi momentalno izašao iz realitija. Pobegao bi udarajući se petama u dupe od besa i straha. To ću i da uradim jednom, samo me povuci za jezik. Mnogo ima detalja o tome, nacija bi se šokirala i zgrozila, ali imam toliko poštovanja i ljubavi prema svojoj deci da mi ne pada na pamet da njih izlažem bilo kakvom stresu zbog tvojih afera.